Током напеток периода Хладног рата, Америчка влада је покушала да употреби ново моћно оружје против Советског савеза – читање ума. У високо класификованом пројекту спроведеном прво лабораторији за истраживање у Калифорнији 70-ти година прошлог века, а касније у војној бази у Мериленду, ЦИА, војска и обавештена агенција за одбрану, рекрутовали су мушкарци и жене који су тврдили да имају моћ екстрасензорне перцепције да помогну откривању војних и домаћих обавештених тајни. Почетак Stargate проекта датира од 1972. Године, када су војне Америчке обавештене заједнице тајним извештајима сазнале да Советски савез улива огроман новац за истраживања, које укључују телекинезу и психокинезу, тачније, могућност померања објекта помоћу ума, и то за шпионске сврхе. Као одговор, ЦИА наравно почиње са финансирањем својих тајних истраживања са седиштем у Истраживачком институту Стенфорд у Менло парку у Калифорнији. Совјети су већ тада улагали огромне новце на истраживања на овом полју. Советске истраживања о телепати датирају још из раних 20-ти година, каде је успостављен програм на Институту за истраживање мозга на Лењинградском државном универзитету. Тада, Совјети и Американци се такмиче у истраживању окултног. У тим тренуцима, брони људи који су тврдили да имају паранормалне способности учествују у Stargate пројекту. Управо су људи популаризовали брони популарне приче о ванземаљцима, о психокинези, телекинези, као и друге паранормалне приче. Колико овде има истине, пробат ћемо сазнати. 2017. године ЦИА декласификувала око 12 милиона страница, у којима су откривени предходно непознати детаљи о програму који је с временом постао познат и као пројекат Stargate или ти Звездана капија. У тренутку, када је програм заустављен 1995. године, бројни наводи видовњаци познати као грубо преведено гледаоци на дељину, учествовали су широком спектру операција, од проналажења одетих талаца, па све до трагова одбеглих злочинаца у Сједињеним државама. Да поједноставим, ЦИА је користила ове субјекте који су тврдили да имају надприродне способности у лоцирању разних совјетских наоружања, шпијуна, буквално као нека врста сателита. Ту је било људи који су наводно имали способност да контролишу туђи ум. ЦИА-у је ово такође неверојатно занимало. Према ЦИА-ним декласификованим документима, ту је био и субјект који је виђао објекте извън земље, рецимо пирамиду на Марсу. Он је причао даље о неким ванземаљским цивилизацијама. Веровали или не, ЦИА је све ово детаљно истраживала. Међутим, да ли су ови људи заиста имали надприродне способности, пробат ћемо сазнати. Тада, један од најпознатијих наводних видовњака и магијоничара, који је веројатно био познатији од Девида Коперфилда, Ури Гелер, се приклјућује овом пројекту, и он је био један од кључних људи ових истрага, веровали или не. Током 70-тих година, истраживачки тим позива Ури Гелера на тестирање у Менло парку. Треба имати у виду да је он међународно тада био познат као човек са надприродним моћима. Гелер је био најпознатији по својој наводној способности да савија метални прибор за јело, нешто као Матриксу, али ЦИА-у је највише занимала његова друга способност, читања мисли других људи, он је чак и тврдио да може да контролише туђи ум. Ово је наравно ЦИА-у највише занимало. Како Ени Јакобсен пише у својој књизи «Феномени. Тајна историја истраге владе SAD-а о екстрасензорној перцепцији психокинези», декласификовани документи показују да су ЦИА-ни аналитичари желали да испитају Гелерове способности у области проекцији ума и његове могуће употребе за националну безбедност. Према авторки, Гелер је одиграо кључну улогу у покретању истраге Америчке владе у надприродним способностима као што је психокинеза. 1975. године, како каже, Гелер је чак учествовао у низу класификованих тестова психокинезе у лабораторију Ливермореу у Калифорнији. Оно што је занимљаво, како авторка каже, а ово је било место где су научници развијали напредне нуклеарне бојеве главе, ласерске системе и друге напредне системе наоружања, и они су ту довели магијоничара. Koliko je to bilo pametno? U jednom eksperimentu za ЦИА-у, Гелер je bio izolovan u sobi i rečeno mu je da je naslikana slika. On je morao iskoristiti svoje moći da bi nacrtao sličnu sliku. Dvojica parapsihologa koji su bili zaduženi da istraže njegove sposobnosti su smatrali da je eksperiment bio uspešan i dovoljan da se dalja ozbiljna istraživanja nastave. Ono što je pomalo komično, delo je da upravo ovaj eksperiment još više motivisao Sjedinjene Države da nastave sa finansiranjem ovog projekta, verovali ili ne. U projekat Stargate je uloženo čak 20 miliona dolara, što je sada ogroman novac, a zamislite u to vreme. Tada,
Uri Geller je bio ogromna zvezda, zaradio je na milione dolara, imao je mnoštvo knjiga, a posebno je zanimljiva njegova biografija u kojoj stoji da je on sa 3 godine video NLO i bezlično biće. Tada NLO ga pogađa sa nekakvim stopom svjetlosti i od tada deluje da on ima ovu moć. Međutim, deluje da se ova njegova priča ruši nakon ovog događaja. Ovo što gledamo je uživo predstavljanje Jamesa Randija. On je penzionisani mađioničar i kasnije istražitelj paranormalnog. Njegov posao je bio da istražuje one ljude koji tvrde da imaju paranormalne moći. On je na ovom izlaganju totalno pokazao kako je Uri Geller radio svoje trikove. Pokazao je sve nelogičnosti kao i kako su televizije davale Uri Gelleru aluminijumske kašike kako bi ih ovaj savio. Intervjuisao je jednog eksperta koji je bio na programu sa Gellerom kada je ovaj savio kašiku. On je trebalo da provjeri da li Geller stvarno ima moći. Međutim, on je James Randiju rekao da mu televizija nije dozvolila da kaže kako Geller nije uzeo nijednu kašiku koju je ovaj ekspert doneo, već neku svoju. Sve se izgleda vrtelo oko novca. Kako mnogi kažu, James Gandhi je tada totalno ponizio Uri Gellera i dokazao da ovaj u stvari nema nikakve moći. Međutim, Uri Geller je već dosta paranormalnih priča prodao i te iste paranormalne priče i dalje mnogi plasiraju. Ovo vam je samo jedan od dokaza da uvijek trebate provjeriti kada vam neko nešto plasira. James Randi je osnovao organizaciju pomoć koje istražuje svako ko tvrdi da ima paranormalne moći. U organizaciji istražuje brojne slučaje raznih ljudi i ko predstavi prave dokaze dobit će milion dolara. Ova nagrada stoji još od 1964. godine i niko nije uspeo da da jedan dokaz. A šta je s onim eksperimentom koji je Geller prošao? Tačnije kada je nacrtao isti crtež koji se nalazio sa druge strane zida, a on ga u stvari nikada nije ni video. Kako je znao kako je crtež izgledao? Psiholog Austin Kibler je istražio ovaj eksperiment i zaključio da je Geller varalica. Kritičari su ukazali da se dvojica parapsihologa uopšte nisu dobro pripremili, niti su pretresli Gellera. Dokazi su pokazali da je Geller mogao da proviri kroz rupu kada je crtao crtež tokom eksperimenta i tako je uspeo nacrtati gotovo istu sliku, a da je kao nije video. Ovi parapsiholozi su izgubili posao, ali su sa Gellerom nastavili da traže privatna finansiranja za dalju istragu. CIA je prekinula svoj rad na ovom polju krajem 70. godina. Ali program se nije ugasio, preselio se u Maryland gdje ga je finansirala odbrambena obaveštena agencija. Tokom većeg dijela naredne 2 decenije, Kongres je nastavio da odobrava sredstva za program daljinskog gledanja. Američki vojni zvaničnici toga vremena su na ovo gledali kao na jeftini radarski sistem i pribojavali su se šta bi se moglo dogoditi kada bi Rusi prvi pronašli ljude sa ovakvim moćima. Od tada i mnogi drugi navodni vidovnjaci su se pridružili Stargate projektu. Vojni veteran Joseph McMoneagle se istakao među takozvanim gledaocima na daljinu koji su radili sa vladinim strogo tajnim programom. Kako je kasnije ispričao za Washington Post, Joseph je bio uključen u oko 450 misija između 1978. i 1984. godine. On je pomagao armiji u pronalaženju talaca u Iranu i pomagao je u pronalaženju sovjetskih špijuna. On je možda i jedini gledalac na daljinu koji je tvrdio da je video Mars, tamo je mogao, kako kaže, vidjeti ogromne humanoide kao i marsovsku piramidu. Također tvrdi da može da vidi prošlost kao i buduće događaje. Međutim, ovdje postoji jedan problem. On je odmah ispisao knjige o ovim svojim događajima i to je sve iz njegovog iskustva, teško je to sve dokazati. Imaju neka predviđanja za godine od 2002. do 2006. Dosta toga nije pogodio. I još jedan problem koji sam pronašao jeste da je kao mali živeo u veoma teškim uslovima, bio je zlostavljan i tada su mu se javile vizije. Ovo je još jedan problem u njegovoj priči. Ali zaista radio na Stargate projektu i pomagao je. Koliko su njegova predviđanja tamo bila tačna, teško je reći. Ali imate i cijene dokumenta kojima je detaljno pričao o Marsu. Ako ništa, može vam biti zanimljivo štivo. Tu je bilo mnogih drugih subjekata koji su navodno mogli vidjeti brojne lokacije od interesa pomoću svojih moći. U javnosti Pentagon je nastavio da negira da troši bilo kakav novac na psihička istraživanja, uprkos tome što je 80. godina došlo do curenja tajnih projekata. Zamislite kakva bi reakcija bila javnosti kada bi saznali da su novac dali na ove projekte. Konačno, 1995. godine CIA je objavila izveštaj koji je sproveo nezavisni američki institut za istraživanje, koji je priznao dugogodišnji rad američke vlade sa daljinskim gledanjem u vojne i obaveštene svrhe. Izveštaj je također proglasio Stargate neuspešnim, tvrdeći da ostaje nejasno da li je dokazano postojanje paranormalnog fenomena kao što je daljinsko gledanje. Mada,
Kako analitičari kažu, neka ispitivanja su bila i korisna, ali često nejasna i dvosmislena, totalno nedolotvorna za odavanje nekakvih korisnih informacija. U većini slučaja gledaoci na daljinu su grešili u svojim tvrdnjama. Međutim, neki tvrde da su brojne informacije koje je ovaj projekat pružio javnosti bile irelevantne i pogrešne i kažu da ima razloga da sumnju da su možda menadžeri projekta i promijenili izveštaje. Možda ako obrišemo priču o Marsovcima, projekat i ima smisla. Nikad se ne zna. Ali za sada djeluje da su i Sovjeti i Amerikanci bacili ogromne novce na ove neuspjele okultne projekte. Ali opet, ko zna, sve u svemu priznaćete da su ovi projekti bili nevjerovatno bizarni. Hvala svima što ste izdvojili vrijeme za video, nadam se da ste uživali u klipu. Ukoliko je to slučaj, like ili subscribe bili od pomoći. Možete postati dio Idiokratija porodice, možete me zapratiti na društvenim mrežama, svi linkovi su u opisu klipa. Do sljedećeg viđenja. Pozdrav!